Svaka čast. Zato. Odbor Kups. Dobar dan. Dobar dan. Ko je ovde odbor, a ko su profesori? Odbor je odavde na vamo, a i profesori su odavde na tamo. Ovi skrute kragne, to je odbor. Ne, ne, on je predsednik i školskog odbora i crkvenog odbora. Je li tako? Tako je. Ko je ovo ekipa? Odbor i profesori. Pa dakle? Iz Pirota i iz Krupca. Ovo damu, ne to znam. To su gosti. Eto. O, i to su gosti. To. Iz Valjeva? Tako je. O, da li znaš? Ovo je... Ali smo profesori. Profesori? Profesori. Gde ste profesori? Uklapaju se u ekipu. A po školama. Profesori što meze. A kako jedu? Krkaju. Dam ja čerku, imam profesora. Ali to bi nam uspravio. Draga na ikonu, naš Iličar, novina. Da. Novo ga pozdravi i kaži mu gde si bio. Sve Valje, Valjevče? Ne. Vir? Beograd. A gde ih nađeo se ovaj profesor? Kad počinje čas? Ponedeljak. Čas je počeo jutros. U ponedeljak. Kad je životinja počela da se radi? Rano, u sedam. U sedam. Šta ima ovde? Pirotski specialitet. Šta vam se sviđa? Ovde je zagrevanje. Jel da? Nemojte ladnu vodu da pijete, da se ne... Nećemo vodu uopšte. Morite, ne, pripremna nikako... nastava, a ovo je za dopunsku. Da. Znači, odbor i profesor. A odbor, dakle, sve Pirotčanci... Sve Pirotčanci. Da, iz Krupca. Živi i zdrav. Iz Pirota. Da, kako bi još ime bilo? Predrag. Ime, Predrag. Važi, Pedro, hvala. Jesi ti odbor ili profesor? Ja sam jedno i drugo. Ajde, otkud esi? Iz Krupa. A? Iz Krupa. Ko je veza sa ovim ljudima finim? Ne, ovo su gosti. Da. Ovo su gosti. Da se žive i zdravi. Ovo je odbor profesori, nisu svi tu, malo se šetaju. Žive li? Pa nemam ništa, ne, ne nudite. Ne, ne, ne. Ima, šta da radim? Ovo, šta je ovo? To su crevca. Iz... O, gde me nađu? Ja sam vam predsednik crkvenog odbora. A u školi sam predsednik školskog odbora. U kojoj školi? Tehnički. U Kipirskoj? Da. Moja čerka predaje u ekonomsku. Ona nam je koleginica. Mi smo ovako... Ja nisam ja neki su, on je, ja sam gost. Gost, gost. Jeste nude kod vas trepca? Vi ne znate šta je dobro onda. Trepca, repovi, Deleća glava, pomogni mi. Šta još? To? Peglana, dobro, to već znate. To je klasika. A ovo? To je Peđa Pop. Spremio o, se doguća. Gde si, majstor? Ja čekam da se uvjeram. Izvini, ti si ovako sitan, pa te nisam primetio. Ne uhranjen. Dobro, da. Mi si dobar? Šta ćete da popije? Neću ka bezu. Lakija. Ide li rakija? Ajde rakija. Cabernet Sauvignon. Rakija. Rosé. Ne, to nije rosé, to je Cabernet Sauvignon. Ovo je rosé. Pa se čuo da ovo je rosé. Evo rosé, ima rosé. A rosé? Malo. Malo nešto da me direktor ne... Ja se plašim od gazdu. Rešite što ne probate Cabernet Sauvignon. Izbor je vaš. Boga mi. Pa vi ste jedini štrajkovali, drugi nisu. U srednjoj školi. Da. Malo, oče, mladi, dosta je. Živjeli, gospoda? Kako živjeli? Kako? Mi smo štrajkovali, da smatramo... Jel profesori piju ili ne piju? A, oni piju kad treba da piju. Stalno treba. Stalno? Živjeli? Živjeli. Imamo i ovamo vašu rođakinju, ona nam je koleginica. Jel da? Koja? Olja? Profesorka engleska. Olja! Bratanica, da. To vam je bratanica, tako? Da. Žive. Žive li? Svako dobro. Dođite nam opet. Hvala lepo. Vidimo se. Ćao. Bravo. Nije moj na slika. Neću. Nismo fotogenici.
O, Krupčanje, bravo. Rusovčanje. Čori, paralelno ide s ovo, da ne bude ovo malo. Čekaj, ovo je... Klaš. Oho! Hoće da bega. Evo primjer, ne čuvate ga dobro. Pobeže, a? Pobeže. Ćao. Naših 5 minuta. Kad su 5 minuta? Ajde, matori, dođi. Ajde, matori. Dođi, ovi mladi ne smeju. Ajde, matori je glavni. Ne, ajde, ti, dođi, dođi. Ajde, ajde. Jesu ovo sad baš 5 minuta ili? Da. Dobro, još koliko ima po 5 minuta da bude gotovo da svratim posto? Baš za 5 minuta. Za 5 minuta? Tako. A, tamo ste napunili ovo. Čekaj, šta je sad? Ovo li je kao prateći program, a ovo je glavno? Pozadinu je uvek pratiti, a da. Napred glavni. Da. Ovo su pozadinci. Pozadinci. Dobro, znači još malo. Tako. A što naših 5 minuta? To li su? A... Tih 5 minuta su uvek presudni, zadnjih 5 minuta. Da ga damo. Tako je. Dobro. Sve najbolje. Hvala lepo.